Ti bio Čukariću nekad na audiciji? Prvi put. Sad si prvi put? Na jutrenje. Na jutrenje? Da. Dobro, ajde očukaj nešto. Ajde ću da očukam ako te. Ajde. Odakle si ti iz Niša? Pa rođen sam u Pirotu. Dobro. 5. juna 74. 32 godine. I šta radiš u životu? Porodični penzioner od oca. Šta si? Porodični penzioner. Kako porodični penzioner? Pa od oca. Otac mi umro i ja nasledio njegovu penziju. I koliko imaš penziju? 5859. 5859 dinara? Da. Šta ti otac radio? Prosvetni savjetnik bio u Prizrenu. I to je plata? To je penzija? Pa 27,5 godine radnog staža, pa vi računajte. Dobro. Već peš? Mesečina. Šta? Mesečina. Mesečina? Da. Aj cepaj. Nema više sunca, nema više meseca, nema tebe, nema mene, ničeg više nema joj. Može nešto samo za MB.